Dobrodošli u novo izdanje emisije Bez tajni koje se emituje na televiziji Super Sat u produkciji mreže Info 24. Ja sam Dejana Kljajić, a moj večerašnji gost je na čelu organizacije koja ima za cilj sprečavanje nasilja nad životinjama. Zahvaljujući ovoj plemenitoj misiji, stekla je brojne simpatije, ali priče o navodnim kontroverznim metodama rešavanja problema sa nasilnicima bacila je senku na njeno delovanje. Zbog čega ih vole i podržavaju, a zbog čega ih sputavaju i ne vole, pokušat će večeras da nam objasni prvi čovek pokreta Leviatan, Pavle Bihali. Dobroveče, Pavle, hvala što si večera sa nama. Pavle, o tvom privatnom životu se jako malo zna. Zbog čega? Pa nije baš malo, blizna mnogo. Blizna mnogo? Da. Ali ovaj... Jesu to nagađanja ili... Pa normalno su nagađanja, lupetanje gluposti. U suštini, ja ne pričam mnogo o privatnom životu, pošto smatram da nije važno za ono čime se mi bavimo. A moram da ti ispravim samo, mi smo počeli kao pokret za zaštitu životinja, odnosno grupa momaka entuzijasta koja se time bavila, a onda je to preraslo ovo sad. To ćemo posle, da. Nastavimo. Šta te asocira prvo na detinjstvo? Gde si odrastao? Odrastao sam na Vračaru, kod crkve Svetog Marka. U ulici Resavskoj, to je tadašnja Gena Ždanova bila. To je ona ulica što izbija direktno na crkvu Svetog Marka. I uvek evo i dan danas kad se setim pesme Bore Čorbe, koju imače moj prijatelj veliki pozdravljeni ovom prilikom, uvek kad ona pesma Dobro jutro podsjeća me baš na moj kraj i moju ulicu gde sam odrastao. I kad iđem na terasu, desno čim se okrenem vidim crkvu Svetog Marka, dole vidim onaj Beograđanku, i tu sam proveo 17 godina skoro, dok nisam otišao. A šta te asocira na detinjstvo, osim... Pa, znaš kako, ja sam imao onako prilično mirno detinjstvo, u smislu nisam imao neke turbulencije, imao sam normalne roditelje, moj otac je psiholog, majka je specijalni pedagog, sestra mi je psiholog takođe, jedino sam ja crna ovca, ali onako mirno detinjstvo sam imao, lepo, ne mogu da kažem sad, znaš, nešto da me tu zbunilo, poremetilo, naravno kod svakoj porodici ima tu milion, ne znam, nekih sitnica problema, ali ništa to nije sad krupno ni krucijalno da bi mogo sad suvatim za to da to memorišem kao nešto što me je ostavilo neki trag na meni, ni pozitivan ni negativan, znači nešto onako normalno. Sećam se, znam da sam jako volao nove godine, posle ih ne slavim ih već od 20 godina, ali to se sećam onako te porodične atmosfere i toga što se dešavalo, rođendana i tako neke stvari. Što me vezuje, mora, imali smo kuću u Hrvatskoj, na Rabu, tamo smo išli svake godine do 91. i od 91. njet. Zbog čega? Pa, desilo se šta se desilo, šta da radimo. I tih leta na Rabu, inače Rab je jedno malo ostrovo s kog se vidi Velebit, prelepo jedno ostrovo, mirno, glavni grad je Barbat i tu sam stvarno probao najlepše dane detinjstva, mogu da kažem, ili ono makar jedan najlepših dana u detinjstvu, to je stvarno prelepo i bez obzira što je Hrvatska stvarno lepo. Učio si jezike kao mali? Da, to je, ja sam išao u osnovnu školu Vladislav Ribnikar, koja su u to vreme 90-ih, ja sam 87. ili 88. krenuo u prvi razred, i ona se zvala Ogledna osnovna škola. To znači da je imala tri jezika se učilo od prvog razreda, engleski, francuski i dobro, srpsko-hrvatski, mada je to srpsko. Eto, učio sam engleski stvarno, znači od prvog razreda i govorim ga kao srpski. Francuski razumem i pričam, ali engleski stvarno vladam kao srpski, znači potpuno identično. Klavir? Znam. Šta si još radio? Pa, znaš kako... Košarka? Košarku sam igrao od devete godine, preće biti da je deveta. I trenirao sam 10 godina. Mada, znaš kako, ja kad sam počinjao, to su bile sekcije, znaš. To imaš baš za klince, pa ovo, pa ono. Ali aktivnog treninga, ono aktivnog, mogu da kažem da je od 7. godine. 9. godine je to ušlo već onako neke, to su već počele utakmice i treninzi svaki dan i tada. Ali od 7. godine faktički ja. I ja sam i trenirao 10 godina
aktivno računajući od te sedme godine. Međutim, zato što sam bio nestašan, stvarno sam se svađao sa trenerom, bio sam mnogo mali. Ja sam visok 1,90 m, ali tad sam imao 1,40 m i nešto i bio sam najmanji. I nije bilo šanse da bez tenzije prođe bilo kakva utakmica ili trening. I onda jednostavno, kad sam napunio tamo 16,5-17 godina, vidio sam da to nije za mene. Nažalost. Iako sam obožavao, to je stvarno jedna od stvari koje sam... Ja sam bio u stanju da sedim na košu po 6-7 sati, samo slobodna bacanja. I to su ti šutevi sa distance. Bukvalno sam provodio tu sate i sate i sate, ali eto, ništa od toga. Bačeno u đubre. Sa 22 godine si se već našao u politici. Otkud? Pa, znaš kako, ja sam spontano, moj, sad ne znam da smijem ovo da kažem, ali moram da kažem da bi objasnio kako je došlo do toga. Moj zet je u to vreme, muž moje sestre, je radio za Bogoljuba Karića. Bio je njegov glavni arhitekta. Inače, moj zet je vrhunski stručnjak što se toga tiče, stvarno esteta, jedan virtuoz u svom poslu. I ja sam tu tako nešto preko njega, tuc muc, došao do Bogoljuba. Upoznali smo se i na prvu loptu smo se onako, što bi mladi rekli, zgotivili. I ja sam počeo da vodim omladinu prvo Vračara, onda se to proširilo na Srbiju. Počeo sam da radim kampanje i tu sam se malo namazao. Znači, ja sam faktički iz 22 godine bio najmlađi odbornik u opštini Vračara sa Dejanom Milekovićem. On ti je nekadašnji urednik PK televizije, ne znam da se sećaš, ti si bila mala. Da, bio sam najmlađi odbornik, sigurno, opštini Vračar. Imao sam onako jednu poziciju u stranci koja je obećavala, ali nisam se zadašao. Zbog čega? Suviše afera za moj ukus. I jednostavno nešto što nisam mogao da ispratim ja sa svojim identitetom i sa svojim uverenjima i sa svojim shvatanjima još tad. Nisam se pronalazio u programu potpuno. Jesam bio patriotski, ali to je populistički, nije to bilo onako... Mislim, ja Bogoljuba i sad volim i poštujem i simpatičan i beskrajno i ima milion priča za njega. Znači, nekih koje su super, ali jednostavno taj ceo program i taj nastup, taj narativ nije nešto što ja sam ipak iz jedne porodice gde ne može to tako da funkcioniše i zato sam se odaljio od toga, distancirao, ali nije to bilo sad kao namerno kao da sad ja neću više, nego spontano, prosto znaš kako, neke stvari koje su se dešavale unutar stranke i afere, počeo od Dinkića do ovog, do onog, do lopova Dinkića koji me pokrao, o tome ćemo pričamo posle, jednostavno nisam osjećao da sam deo toga i da je to ta priča koja mene zanima. Bez obzira što sam stvarno imao ozbiljnu poziciju, stvarno baš ozbiljnu. Znači, da sam ostao, ko zna šta bi se desilo. Stvarno ozbiljno. A do prošle godine, eto, isto ste izašli na izbore, kao Leviatan. Da. Kako ste došli do toga? Eto, koliko je bila pauza? 20 godina. Pa, sad svi te izbore ne mogu da skapiraju šta se desilo. Nama je bio cilj da, mislim, nama je i cilj nam je i bit će nam cilj, ne moramo to da budemo mi, ali mora bude neki naš predstavnik koji će biti u Skupštini da bi govorio o stvarima za koje se mi borimo na terenu i u praksi. Znači, neko mora da teoretiše o tome, ne može samo da se radi na terenu, a da nema priče. Tako da, nama jeste bila ideja da neko uđe u Skupštinu i da imamo glas u Skupštini. A da to ne bude neki nezavisni poslanik, jer on nikad ne može s tim žarom i s tim entuzijazmom, niti sa tim znanjem ili predznanjem da predstavi ono što mi radimo stvarno kvalitetno. Tako da, to nam je bila ideja. Znači, nas ne interesuje ekonomija, i pričamo o to, znači, nas ne interesuje ekonomija, ne interesuje da li tebi plata 500-600, to ne zanima. Nas zanimaju zakoni, bezbednost, deca, zaštita dece, više kazne, odnosno velike kazne za pedofile, silovatelje, za zlostavljače životinja i tako dalje, i tako dalje. Dakle, taj neki sektor bezbednosti je ono što nas interesuje i to je ono čime ćemo da se bavimo. Predali smo 101.273 potpisa Skupštini kako bi usvojila te naše zahteve. E sad je na ministru Vulinu da odigra
šta treba da odigram. Pavle, koji su tvoji poroci? Pa nemam poroke, ja ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, ne. Kad sam bio mlađi, bilo je poroka, naravno, ali sad nemam ništa od toga. A najveći strah? Pa nemam, mislim, sad kad me pitaš najveći strah, nemam pojma, ne znam, mislim, ako me pitaš od fobija, ima milion nekih sitnih fobija, ovako, bezbednih, ma ne, nema šanse. Pa da me tu pecaju posle, ma joj, kak. Ne volim visinu, recimo. Ne volim visinu. Ne volim ništa što nije prirodno, ne volim, mislim, prirodno. Znaš kako meni kaže, ja ne volim nešto mnogo ni da plivam. Ono, kažu, kad kažu do boje, pa on, neko ide iza boje, kaže, čekaj, druže, pa te boje stavi neki pametan čovjek tu. Ne vidim razlog zašto bi išao iza još te boje. Ali, eto, recimo, te neke stvari, voda, ta dubina, visina, sve nešto što znaš. Niti sam riba, niti sam ptica, nema potrebe ni da plivam, ni da letim ako ne mora. Znači, sve to može i pešak se urati. Eto, javnost stalno spekuliše prvo o tebi, a zatim i o Leviatanu. Koja je najveća predrasuda na koju si naletao o sebi? Piš, pa nemamo vremena toliko. Pa ne znam, mislim, oni lupaju razne gluposti. Mislim, prvo, evo, ako ćemo da se uvatimo tih njihovih gluposti koje oni pričaju, smatram da novinari bilo kog medija, a naročito medija koji je čitan, mada Blic nije čitan, ali dobro, ajde da kažemo da jeste, mora biti načitan ako ništa drugo. Ili ne mora ni da bude načitan, mora biti informisan o temi koju piše. Ne mora on sada piše doktorat o tome, ali je osnovno da znaš neke osnovne pojmove. Znači oni mešaju, ne samo oni, nego cela ta autošovinistička garnitura meša pojmove i pažljivo me slušaj sad, nacionalizam, nacizam, fašizam, patriotizam, šovinizam. To su sve različiti pojmovi, o kojima svakom sad možemo pričamo po 40 minuta. A oni nacionalizam i nacizam stavljaju u isto. Mene, ako hoćeš, možeš da nazoveš fašista, ja ima elementa fašizma u ovome što mi radimo, to nije sporno, ali ne možeš me nazvati nacistom, zato što ja nemam veze sa tim. Nacizam je potpuno jedna politička ideologija koja nema ni milimetar veze s onim što mi radimo. Fašizam potiče iz Italije, nacizam potiče iz Nemačke, fašizam je Mussolinijev izum, ja ga zovem izum, a nacizam, odnosno nacist stranka, je Hitlerova, čak nije ni Hitlerova, nego ima neko pre njega, da sad ne razglabamo istorijskim podacima, ali oni mešaju, toliko su taj termin fašista izrabili, toliko su ga izlizali, toliko su ga obesmislili, meni je to kompliment, Dragošu Kalajiću je to kompliment 100 godina, meni je kompliment poslednje 4 godine. Svako mi kaže fašista, ja kažem hvala, zato što je to stvarno kompliment, jer na taj način ti zapravo nemaš šta da mi kažeš, sem to. Ti si fašista i to je to. Oni su, odnosno deo javnosti je uporedio vašu borbu zaštitu životinja sa tim da se to dešavalo i u nacističkoj. Pa ne znaš, šta se dešavalo u nacističkoj? Pročitala sam da su stavili kako vole životinje, kao što volite i vi, to je jedna od tih spona sa kojima vas povezuju. To je jaka spona baš, mislim, kak je to. Pa oni bi trebali više, ako gledaju političku ideologiju onoga što mi radimo, i evo, ajde da demistifikujemo i to. Mislim, govorio sam o tome u par emisija, ali neće biti problem da to ponovim. Dakle, na internetu, eto, znači, na nekom najosnovnijem informacionom glasilu, ti možeš naći Black Pride, Gay Pride, Asian Pride, svi opisani u pozitivnom kontekstu. Jedino je White Pride, neonacistička, ultradesno organizacija koja mrzi sve druge, tralala. Ove tri su pozitivne. Imaš ceo pokret koji se zove BLM, Black Lives Matters, koji se vrti oko smrti crnca i deo, to je najbitnije, a zaboravljamo, mislim, neki zaboravljaju, ja ne zaboravljam, da belac ima 7,2% na čitavoj planeti. Mi smo manjina. I mi jednostavno, kao ljudi koji smo samo svesni i znamo da smo, ne može meni neko kaže, ja i crnac smo isto. I ja sam onda rasista. Ja sam 1000 puta rekao, ja nisam rasista, ali nisam ni daltonista. Znači, ja razlikujem boje. Čovjek crni, ja sam beo. Znači, mi se samo zalažemo, ako pričamo politički ili kulturološki ili ideološki, ja ne mrzim nikog. Ja imam Roma u pokretu, znači ja ne mrzim. Jednostavno smatram da treba očuvati svoje. I stvarno ne vidim šta je u tome sporno. Znaš kako,
liberaška, ta lupetanja, to kao svi smo jednaki, nismo svi jednaki, ne možemo, ti ja nismo jednaki, ti si žensko, ja sam muško. Kako možemo biti jednaki? Znači, ako ja tebi otvorim vrata, ako ti otvorim vrata od kola, ako ti pomognem da ponesem ti torbe, već nismo jednaki. Znači, ja sam fizički već jači od tebe. Recimo, primjer radi, pa si ne znam, lepša od mene, pa ne znam, opa, znači, nije niko jednak. I to stvarno stavljanje u jednakosti, svi moramo da budemo, ne moramo da budemo jednaki i nismo svi jednaki, ne znači da je neko uzvišeniji zbog svog porekla, zbog svoje boje kože, zbog rase, ali prosto nismo jednaki i mi na tome insistiramo. I recimo, jako me zanima i volio bi da mi neko objasni iz kog razloga su ova tri prajda važna, bitna, zašto su oni, zašto recimo jedan Azijat ponosno kaže ja sam Azijat, zašto crnac viče ja sam naš niger, znaš, ja sam crnac, a ti kad kažeš ja sam belac, on ti kaže, vidi fašist. Pa ne, ne, ja, naš mozak to ne može da prihvati. A onda se to sve prebacuje u nacionalizam i u to ja sam Srbin, uf, ti si fašista. Pa ne, druže, ja sam Srbin, pravoslavac, nisam nacista, nisam, ja sam Srbin. I ako ja glasno kažem ja sam Srbin, oni to odmah etiketiraju kao da si bolestan, kao da nisi normalan. Kao da je sramota da kažeš da si Srbin. Dok Hrvati u isto vreme, evo vidjeti šta je bilo u Borovu selu, veličaju svoje generale, veličaju ratne heroje, veličaju, od Bosancima da ne pričam, ali ja im to ne zameram. Zato što je to normalno. Znači ja ne mogu da mrzim Hrvata koji voli svog Hrvata. Ja ne mogu da mrzim Bosanca koji voli svog Bosanca. Ja mogu da mrzim samo Srbina koji mrzi Srbiju. To je jedino što ja mogu da mrzim. Ti možeš kao Srbin da mrziš svoju zemlju i da govoriš sve najgore o njoj i da Srbina koji brani ovu Srbiju i koji stvarno se... Znači, svi momci toliko se trudimo da zaštitimo Srbiju od raznoraznih udara i gluposti, da nas neko naziva... ne znam, nacistima. To je sramno. To je za sud. To je sramno. I svaki naš postupak, da li su to migranti, da li su to, ako će životinje, deca, sekte, odbrana Srpske pravoslavne crkve, bilo šta što ima veze, dakle, sa tim nečim zdravim i normalnim, to se karakteriše kao nacizam ili fašizam. Pazi, mi se na Google vodimo kao neonacistička organizacija. Pa da li ljudi vi znate što znači neonacizam? Znači, to toliko spinovanje i mešanje pojmova za nekog sad ko je poluobrazovan ili neobrazovan i kad to pročitam, kaže, vidi, ovi su stvarno nacisti, znaš, ja sam istetoviran, ćela, nemam kosu, evo ga skinheads. Pa skinheads je subkultura, jedna punk subkultura koja uopšte nema veze sa tim što oni pokušavaju da objasne. Naravno da postoje skinsi koji su bili u raznim odredima, ne znam, ovim ili onim, ali imaš i normalne skinhece koji slušaju tu svoju punk muziku, idu na koncerte, piju pivo, veze s mozgom nema. Znači, jednostavno jedno opštene obrazovanje, jedno opšto liberaško podmetanje, naravno kroz opšte poznate medije, gde se plasira, dakle, sve što je srpsko da ne valja i da je sve što je srpsko fašističko, nacističko. Ovde smo došli do toga da kad kažeš da si nacionalista, da ljudi počnu da te gledaju kao si bolestan. Pa šta treba kažem? Šta sam? Ne razumem. Pa naravno sam nacionalista. Ja to otvoreno kažem. Šta znači ultra desno, ultra levo? Donald Trump je prošle godine, dok je bio predsednik, proglasio Antifu za terorističku organizaciju. To je po meni jedan od najvećih njegovih uspeha u njegovoj političkoj karijeri. Mislim, uspeha, najvećih odluka u njegovoj političkoj karijeri. I ja sam zadovoljan što je tako, zato što na taj način smo pokazali, u Rusiji da ne pričam, tamo Antife se pojave na ulici na minut. Ali evo i kod nas postoji taj jadni i čemerni pokret koji ja ne znam protiv čega se bori. Ja ne znam šta oni rade, ne znam, znam samo da izađe njih troje, četvoro na ulicu, mašu nekim zastavama, ne bore se protiv nekog fašizma, odnosno zapravo oni se bore protiv Srbije. Jer to su ljudi koji zastupaju prava LGBT, žena u crnom, onog Milana Antonijevića ili onog olejnika idiota itd. Znači, to je jedna bagra, jednostavno bagra koja treba da ide u zatvor, ali, eto, predsednik Vučić očito voli da ih, ne znam, sluša, gleda, trpi ih, ima
beskrajnu toleranciju prema njima, koju ja nikad ne mogu, neću moći da razumem, nikad neću moći da shvatim, jer kod Putina to nema. Putina priti, aj, u zatvori, čao. A ovaj trpi, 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 pljuju mu decu, pljuju mu ovu. Ja razumem političko neslaganje. Ja recimo nikad u životu, ja recimo Mariniku Tepić ne mogu vidim očima, to svi znaju. Ne mogu da vidim očima. Kad je vidim, prevrne mi se želudac. To je fascinantno. Znači, kad je čujem ili vidim, meni se prevrne želudac. Ali ja nikad u životu njoj ne bi vređao decu, ne bi joj govorio, ne znam, ono na K, naš, ono onako, to, nemam taj na... Ja ću politički da joj objasnim zašto je smeće. Vrlo lako. I zašto je antisrbin, zašto je potpisnik rezolucije genocida u Srebrenici, zašto radi sve pred... To ću da joj objasnim, ali rečima, kulturno. Nema potrebe da želim smrt nju i njenoj deci, nasilje. A to je upravo ono što ova druga strana radi, razumeš li? A nama prebacuje da mi to nikakvu životu ne spravili. Ja nijednog političkog ni protivnika, niti ni istomišljenika u javnom diskursu nisam omalovažio na taj način. Ja rekao sam da je smeće, ne znam, ova ili ona i to mislim, ali to je moj maksimum. To ubiti, zaklati decu, ja ne mogu da shvatim. A ne mogu ni njega da razumem da on to dozvoljava i da pušta. Jer puštajući to, on dozvoljava da se i nama, malima, ajde pod znacima navoda, isto to radi. E onda kad mi odemo i neko dobije po tamburi, onda se pitaju zašto. Pa zato, druže, što ti nisi zaštitio prvo sebe kao instituciju predsjednika. Mene ne zanima ko je predsjednik, da li je Vučić, da li je Žika, da li je Mika, da li je... Ali predsjednik mora da zaštiti sebe i da postavi jasno da se ne može udarati na državu i na predsjednika. I to je tačka. Jer ako on dozvoli udar na sebe, dozvoljava udar i na nas. Šta ja da kažem onda? Znaš, jer ja kad odem, ne znam, ajde, VTK radi, ne mogu, kažem, i SBP, oni rade, ali oni kažu, pa da, ali vidiš šta pričaju, kao Vučiću, pa ništa, naš, one, pa šta mene briga što on neće, ja hoću, neću da dozvoljam da mi neko to priča, ne želim da mi neko vređa, ne znam, buduću decu, da mi vređa ovo, da mi vređa porodicu, ne, neću to da trpim. Naravno, uvek je to s anonimnih profila i tako dalje, ali ti nikad ne znaš ko je ozbiljan, ko nije ozbiljan. Razumeš? Eto, tako da, eto, to je ono što ja zameram predsjedniku i zameraću mu dok sam živ te stvari. Što ne utamniči te bolesniki. Povezivan si i sa porodicom Bojević. Možeš da nam objasniš otkud ta povezanost? Pa, nema što tu mnogo da objašnjam. Ja sam kad sam imao, i ranije to počelo, ali da kažemo da ja zovem drugi otac, mi je Vuk Vuković, a isto mi je tako drugi otac i Rade Rakonjac. I u celom tom društvu nekom, eto, ja sam upoznao tu posle te prijatelje koji su mi pomogli da izađem iz tog nekog, iz samoće, iz tog sivila, iz tog beznađa u kom sam se nalazio. Nije to sad tako dramatično kad kažem beznađe, jednostavno bio sam nesnađen malo, bio sam klinac, bio sam sam, ovo ono. Jednostavno oni su me prihvatili i... Koliko si godina imao? Pa bio sam mlad dosta. Oni su me prihvatili i evo, do dan danas, znači... nikad u životu niko od njih nije tražio ništa od mene. To je... stvar koju ljudi ne shvataju. Znači, iz tog razloga ću večno da zastupam i da branim te neke ljude, jer evo, kažem ti, do dan danas niko nikad u životu nikakvu uslugu nije od mene tražio. Ja sam jednostavno tu se motao od kad sam bio mali, bio sam prihvaćen način na koji sam prihvaćen. Čak su mi dali, eto, Vuk mi je dao, ja sam vodio kazino London jedno vreme, i na tome sam mu zahvalan zato što sam ja kroz te godine vođenja kazina London, koja je jedna ozbiljna firma, bio najveći kazino, je bio u Srbiji. Naučio sam mnogo, upoznao sam mnogo ljudi, naučio sam posao i tu sam se zadržao onako sve dok nije došao Grand Casino i upliv stranog kapitala i kada nisu dozvolili da produžimo licencu za živu igru i nažalost to je moralo da se proda i ugasi. Ali, eto, bio sam jako dobar sa Vukom Bojevićem, koji je opet prijatelj Radeta Rakonjca, mog Vuka. I, eto, to tako sve nekako, onda se svi tu poznaju, vide, i to je tako.
Nolit. Ti si unuk čuvenih osnivača izdavačke kuće Nolit. Osnivača, ima samo jedan osnivač. Jedan? A rođeni brat Oto? Ne, Pavle. Pavle? Da, Oto nema veze sa Nolitom. Nikakve... Oto je bio... Ne mogu gruba reč je ovo što sam hteo da kažem, ali je bio onako pomoćnik. Znači, Pavle je bio taj koji je vodio celu priču, koji je osmislio celu priču, koji je osmislio časopis Nova literatura i koji je kasnije pretvorio to 1928. godine u izdavačko preduzeće Nolit, Nova literatura, Nolit. I tu se sad i na Wikipediji i na grupama se vode tu neke priče koje mene jako iritiraju, to je ko je ubio mog dedu. Ja tvrdim jedno, a oni naravno tvrde drugo. Ali ću samo, evo, u kratkim crtama samo da objasnim zašto se vodi ta tolika polemika. Moj deda je jevrejskog porekla, ali po očevoj liniji. To ne može da se računa, zato što jevrejstvo ide po ženskoj liniji isključivo. Moj otac je kršten u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ja sam kršten u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nama se to gubi. Posle trećeg kolena čini mi se da se gubi. Dakle, da, svakako, mi imamo jevrejske krvi, to nije sporno, ali bi volao da mnogi drugi velike Srbende urade svoj DNK da vidimo čije oni krvi imaju. Jednostavno, nelogično je da neko ko je uvozio razne artefakte, knjige, umetnička dela, sarađivao sa Jack Londonom, Gustavom Krklacom, Albertom Einsteinom, Pavlom Picassom, Remarkom i da ti sad ne nabrajam sijaset imena s kojima je moj deda radio, da on bude ubijen od strane Gestapa. Zato što je Gestapu i Nemačkoj odgovarao da on donosi tu stranu literaturu ovde. A nadalje, moja baka, Marija Finsl, ona je rođena Bečlika, ona je bila veliki prijatelj sa Goebbelsom. Postoje brojne prepiske o tome i dokazi o kome ćemo govoriti na sudu. Ali oni su bili bliski prijatelji, znamo još ko iz Beča, ali nećemo sad o tome da pričamo. U svakom slučaju, potpuno je nelogična priča da neko mog dedu uzme i odvede u logor i tamo ga strelja i da se to stavlja na teret Gestapu. Ponovo kažem, niti se slažem sa radom Nacionalističke partije, niti se slažem sa radom Hitlera, niti imam bilo kakve veze sa tim. To što su neki posle preuzeli njegov kukasti krst i stavili ga, ne znam, sebi na čelo, to ne znači da mi to podržavamo i ne možemo to da podržavamo. To je jednostavno jedan genocid koji je on izvršio. Ne možemo da... Apsolutno je da... Pa vidi, ja sad naljutio se Ivica Dačić, ali njegov program Socijalističke partije Srbije se ne razlikuje mnogo od programa Nacionalističke partije. To je istina. U osnovi. On se zaista ne razlikuje. Znači, kad počitaš sad statute, oni se uopšte ne razlikuju toliko. Razlikuje se samo što je ovaj otišao u ekstrem i otišao u neka svoja ludila, u svoj ovo, a Ivica Dačić to vodi na onako jedan pristojan, elegantan način, jer on jeste nacionalsocijalista, Ivica Dačić. Zašto? To vidiš da on nije komunista klasičan. On brani Srbiju na više frontova, brani u Evropi, brani... Dakle, to jeste nacionalsocijalista. I sad, može se on ljuti koliko hoće, to je tako. Eto, ja ne mogu drugačije da nazovem. Jer evo, ja sad tebe da pitam kako bi nazvala njegovu... Kad kažeš socijalisti, zna se kakav je njihov program. To što on radi nije socijalizam. Niti jeste isterivanje te socijalne pravde. On ima debelo nacionalnog u sebi. On je po meni više desno nego što je levo. I upravo taj sudar, bum, desno i levo, čini nacsoc partiju. Vratno će se naljuti, ali to je istina. Znači, dakle, to nije sad da omalovažavam, nego samo politički objašnjavam kako ja to vidim. Ja dozvoljavam da nisam u pravu. Ali evo, ja argumentima pokazujem zašto smatram da je to tako. I Nacionalna partija svakako da je imala fantastične delove u svom programu. Ali ono što je usledilo posle 1933.
je za mene stvarno, mislim, bezmalo skandalozno. I to nema šta da pričamo. To, svako ko mene svrstavu, taj koš je bolestan, poremećen, treba da se leči. To nije normalno. E, kad pričamo o Mussoliniju, to je već neka druga priča. Mi smo završili sa Nolitom. Šta se na kraju desilo? Pa desilo se to da je deda ubijen 41. godine i onda je 41. godine čopavio ovaj što je umro. On počeo da otima sve po Srbiji. Tako je oteo i Nolit. I međutim napravio jednu grešku. A ta greška je što se Nolit zove Nolit Pavle Bihli. Dakle, ne zove se Nolit, nego se zove Nolit crtica Pavle Bihli. A onda mu se desila još jedna greška, rodio sam se ja. Koji se takođe zovem Pavle Bihli. U pravu, u privrednom pravu, ne postoji mogućnost oduzimanja, odnosno promene imena firme bez a da se otuđi imetak firme. I sada je tu jako veliki problem. Ja sam rekao hiljadu puta, mene ne zanimaju lokali. Lokala ima mnogo, njih je pokrao malo Zekstra, malo Đinđić, malo neka privatizacija 110-2006. Godine koja je smešna, ali mislim, kriminalno ja smešno. Smešno je meni da je gledam da nisu u zatvoru, a inače je kriminal. Ali ja tražim odštetu na ime autorskih prava. Znači, hoću da mi se isplati za svaku knjigu. To je otprilike 74 miliona primjeraka, što smo do sada izveštačili. Hoću za svaku knjigu da mi se isplati procenat. Postale su ovde ponude za nagodbu, ja to ništa nisam odbio. Jedna izašla u novinama, čak ne znam da si videla to, čitala si možda na 1,5 miliona eura, ja sam to odbio. Iz razloga što smatram to vređenje. To je uvreda. Znači, prodaš druže 70 miliona primjeraka, mi daš 1,5 miliona eura. Zašto mi daš? Znači, ok, da se dogovorimo možemo, ali da se vređamo ne možemo. I sad vidjet ćemo šta će sud da kaže. Pravobranilaštvo je prvo na potezu da odgovori, onda sud, ako ne ovde sud, postoji Strasbur. Ja ne mogu to da izgubim, to je čisto 1/1, tako da, zato što svako to izdanje piše Nolit Pavle Bihli. Dakle, eto, to je neko ko je mnogo glup, a smatram da su komunisti, ne komunisti, uvek to mešam, da su ljudi koji su vodili te poslove od ovog komunizma izuzetno glupi, da su mislili da će to traje do veka i nisu vodili računa o tim sitnicama. Na kraju krajeva to njih sad više ne interesuje, su pokojni, ali mene interesuje i isteraću svakako do kraja. Šta zapravo znači Leviatan? Jeste da si pominjao milion puta. I kako je nastao? Leviatan znači ima mnogo značenja. Međutim, ono što za nas znači, to je književno-političko delo, filozofsko, ako hoćeš, Thomasa Hobbesa, gde on govori o jednom, pa smijem da kažem, utopijskom uređenju zemlje, gde jači štite slabije i gde postoji jedan red. Jako je sad komplikovano pričati o toj knjizi, jer moraš da pročitaš minimum 3 puta da bi je razumeo. Ja sam je pročitao 2 puta. Znači, nisam još dobro, i nisi je sigurno skapirala skroz. Ja još nisam skapirala, znači mora se čitati 2-3 puta. Teška je, naporna je, mučna je, onako, smem da kažem, malo i dosadna, ali ima mnogo da se nauči. I eto, taj tip neke uređenja je nešto na čemu bi mi voljeli da radimo i kako bi voljeli da nekad u nekim, naravno, segmentima da iskoristimo to što je Thomas Hobbes rekao o Leviatanu i da zapravo to bude Srbija. Srbija bi tako trebala da izgleda. Sad neko ne pomisli, ne znam šta. To je zaista jedno ovako... Pročitajte. Pominje se grof, jel to se krenulo od psa koji se zvao grof? Ne. Ne? Ne, to je krenulo od Dona. Pošto sam ja ljubitelj čivava, ali ovo stvarno pričam 101. puta, ali ispričat ću zbog tebe. Ja sam otišao da kupim tu čivavicu 2013. godine i došao sam u jednu prčvaru, da se izrazim onako blago, i u uglu je bila jedna kutija onako prljava, štrokava, gde je bilo 7 ili 8 malih beba čivava i jedna mala crna u ćošku. Ja sam izabrao tu malu crnu, to je bio Don. Mi smo se vratili kući i on je počeo da povraća i moje prolive i moje... ja mislim da imao i parvo, ne mogu da kažem 100%, ali
sad posle ovoliko godina iskustva, mislim da ima i parvo, pozvao doktora Dragana Bacića, on mu je spasio život nemali broj puta, njemu je padala glavica i tako dalje, i u jednom trenutku meni to sve puklo, ja sam se rasplakao, plakao sam jedno 2-3 sata, onako sam jecao bez suza, iskupio sam se sa drugarima, otišli smo tu odgajivačnicu i ostala istorija. Da li su to metodi o kojima spekuliše javnost? Kako rešavate? Ma ne znam šta spekuliše javnost, pa mi smo samo mu rekli da više ne može da radi, uzeli mu sve te kuce, našli im dom i to je to. Ne, to bilo sad, ne znam A kako šta. Se desi nekome dođete i kažete ne možete više da radite? Pa eto, tako lepo. Ne možeš da radiš. To je to. Pa ne znam kako da ti je, ne možeš da radiš, to je to. Ne možeš da radiš nelegalno, ne možeš prodaš drogu. Naravno. Ne možeš da nosiš oružje, tako. Pa isto bi ti to tako rekao, ne možeš da se baviš nelegalnim stvarima. Znaš, šta je sporo. Znaš, ljudi pitaju tako, ja sam 500 puta pitao i ne znam, i u tužilaštvu i ovamo, čekajte ljudi, jer mogu ja da nosim, ne znam, ne ja, ja to ne koristim, ali da li može, ne znam, neko da nosi sa sobom 5 grama marihuane? Ne može, evo sad je ministar pričao o tome. Hapsiću vas i za 5 grama, pa i treba da hapsiš, ali hapsi i za ovo drugo. Znači, ajde da poštujemo zakon kako treba da se poštuje. Znači, svaku tačku zakona da tretiramo jednako. Nemoj da gledamo, ovo je manje bitno, ovo je više bitno, ovo je populistički, a evo sad, ministar Vulin je skapirao. Zaštita životinje, zaštita nejači, jedna jako važna tema o kojoj mora da se priča. To je tema koja će privući, ako hoćete i politički i populistički, na koji način mnogo više pratilaca, gledalaca i podržavaoca, nego da li je neko uhvaćen sa 10 grama marihuane. To babe i dede koji ga sam ne interesuje. Njih zanimaju neke tople, normalne, zdrave priče i ja vidim da su oni počeli to da kopčaju i da rade, što je dobro. I ja stvarno se nadam da u narednih godinu, dve, da ćemo stvarno dobiti policiju koja će se baviti ekskluzivno ovim stvarima kojima se mi bavimo. Dakle, jer to su stvarno teška krivična dela koja su onda vezana za još niz drugih krivičnih dela. Dakle, iz njih proizilazi... Ali ja opet kažem i ponavljam, hiljati put mi nemamo problem s MUP-om, imamo problem sa tužilaštvom, zašto mi nekog uhapsimo, dovedemo, sve se završi to, policija odradi svoj deo posla i onda ga tužilaštvo pusti posle 48 sati. Ne umem da objasnim. Kako se vaša organizacija proširila i na druge segmente? Pedofili, sekta, migranti? Pa evo, baš tako. Zato što smo u par slučajeva imali da jednostavno iz jednog slučaja izraste u nešto drugo. I onda ti prateći trak toga dođeš do ovog, pa onda iz ovog dođeš do ovog. Jednostavno vidiš da šta se dešava. Nije zaštita životinje, ajde da kažemo da je nasilje životinja prva tačka da vidiš da je neko degenerik. A ti posle kako odmičeš, kako ulaziš u predmet, kako ulaziš u slučaj, ti zapravo otkrivaš koji je bolesnik u pitanju. I onda dođemo, ne znam, do toga da je u pitanju sekta, da je u pitanju pedofil. Dolazimo do toga da u 90. FBI radi istraživanje, 91% onih koji maltretiraju životinje čine teška ili najteža krivična dela. To su istraživanja FBI-a koje možda nađeš, dakle, na zvaničnom sajtu. I FBI i američka vlada rade ozbiljan monitoring ljudi koji zlostavljaju životinje. Zato što su to potencijalni nasilnici, silovatelji, pedofili i sve najgore. I to je stvar koju ja pokušavam da sugerišem tužilaštvu. Dakle, ne MUP-u, oni su ukačili. Samo što je problem što više MUP nema tu vrstu, ja to zovem istražne moći da sam sprovodi istragu o nečemu, nego mora da traži nalog od tužilaštva. I minimum puta se desi da mi imamo ozbiljan predmet, da damo MUP-u, da čekamo odgovor tužioca, tužioc spava u 2 ujutru, kao kakav kerovi ovo ono, a druže nisu kerovi, nego psi, pod broj 1, pod 2, nije samo to, dobro, ne zanima te obešen pas, jasno mi je da nisi normalan, ali ajde da vidimo zašto je obešen, ajde da vidimo šta se tu okolo, kako je došlo do toga, to je preozbiljno krivično delo, ne mogu da shvatim to, ali kapiram da vremenom kada se to žuto tužilaštvo bude malo promenilo, da ćemo doći do jednog trenutka kada ćemo moći da radimo svoj posao kako treba bez uznemiravanja.
Znači, postoji termin građanskog hapšenja, mi ga obilato rabimo, jer smatramo da je to Šta znači pravo. Građansko hapšenje? Građansko hapšenje je prosto termin koji se koristi u zakonu za sprečavanje krivičnog dela na koje naletiš. Znači, evo da ti navedem sad jedan primjer baš od prekjuče. Znači, policajac jedan je svojim službenim vozilom preprečio put autobusu. Nas je bilo petorica, šestorica, bili smo sa psima u parku, sa ozbiljnim psima. Znači, ne sa čivavama, nego sa ozbiljnim psima. I on je sam čovjek, to je heroj, znači sam je zaustavio autobus, ušao unutra, zaustavio lice, pretresao lice, izveo ga napolje, stavio ga kod kola, normalno mi smo petočali, rekli smo šta god treba, tu smo. I ovaj stručnjak, taj narkomančina bolesna, rekao, pa ja da hoću da bežim, ja sam mu rekao i da hoćeš da bežiš, ne bi mogao da pobegneš. Tako da, smatramo da svaki građanin treba da asistira policiji u takvim stvarima, a sa druge strane smatram i da policija treba da asistira građanima u takvim stvarima, jer samo takav spoj saradnje može da donese mnogo bolje, ako ne i najbolje rezultate u prevenciji zločina. Dakle, da se vratimo na građansko hapšenje. Ako ja vidim, neću kažem tebe, ali ako vidim, evo recimo, nekog momka kako zlostavlja brutalno dete, ženu, pokušava da je siluje, ako vidim migranta da vrši krivično delo, ja imam puno pravo da ga zaustavim u vršenju krivičnog dela, da ga onesposobim, da ga stavim na zemlju i da sačekam policiju. To je moje pravo. Ili neko misli treba pustiti da neko siluje dete pa da zovem policiju. Ne. Ja imam pravo na to. I ja to pravo i moji momci to pravo obilato rabe. I nemojte da neko misli da će zato... Postoje politički montirani procesi. Bio je jedan pre 5-6 meseci. Nije bitno, dečko je dobio šta je dobio. To je jako ružno. Ali mi smo navikli na to i smatramo da vremenom kako jačamo sve više i više, što svi primećuju, nadam se da i ti primećuješ, da ćemo dobiti tu težinu da neće moći tužilaštvo tako da se življava više. Jer mi zaista, znači, ponavljam i apostrofiram, i jako je važno, zbog čega tužilaštvo ne radi svoj posao kako treba. Znači, koji je razlog? Šta je razlog? Imaju pametnija posta, pa dobro, dajte nama, radit ćemo mi. Znači, eto, to je ono što ja zameram tužilaštvu, pa i sudstvu, na kraju krajeva, koji izriče blage mere kada nismo mi u pitanju. Kad smo mi u pitanju, oni su vrlo ažurni, imaju onako vrlo oštre mere. I nadam se će to se promeni, eto, nema šta drugo da kažem. Da li ste nekad dobili neku krivičnu vi kao pokret? Ne. Tvoji momci ne. Niste dobili krivične prijave. Nikad u životu Levijeta nema nikad ni dobili krivičnu prijavu, nijedno. Koji... Zato što znamo kako radi. Koji slučaj je ostavio neke najteže posledice na tebe? Evo, bio je jedan slučaj sa kucom. To je bilo u okolini Zrenjanina. Ta kuca je bila skotna. Bolesnik je uzeo sekiru i razbio je glavu. Ali je razbio glavu na taj način da je ona, dakle, od početka lobanje do ovde bila potpuno otvorena. Momci su otišli i po nju doveli su je. Ti si bukvalno mogla staviš ruku ispod kože, to je bila dubina, znači do ovde se ne stavi ruku. Kada smo molili da si čistimo gnoj i to da ne bi došlo do sepse i do ovog. To je jeziva slika, znači to su litre, litre gnoja. Ne mogu da ti objasnim ko je to smrad, ko je to je pakao. To je stvarno tako izgleda pakao, to što smo mi prošli sa njom. Taj slučaj me onako probudio u meni nešto što ne valja. I još jedan slučaj, to je Jakša, jedan jazavičar, da su nazvali, opet su momci otišli, to isto u Beogradu bilo, kao ja povređen kuca, ono mi dođemo, psu odsečene obe zadnje noge. Satarom. Znaš, ne možeš da shvatiš, ne može mozak da ti... To kao kad bi ti ja sad rekao, sad će sleti ovde Batman. Ne možeš da poimiš tako nešto da može neko da uradi. Jednako važi za silovanje dece, za ovo, za ono, znaš, ali ovo vidiš, znaš, i svi su ostali nemi.
čak tog čoveka kog smo uhvatili na licu mesta, veruj mi da ga nismo takli, jer nismo znali šta, ti ne znaš šta da mu uradiš, ti si zatečen, on je uhapšen i ovo, ali to je sve malo. On je toj kući odsekao zadnje noge satarom. Ta kuća sad ima jako lep dom, dobio je, mi smo mu kupili, mi to zovemo kola, to su specijalna kolica, mi to zovemo Ferrari kolica, dakle, on može da se vozi u kolicima kao beba, onda se ona rasklapaju, pa može da on sam trči, pa onda može da se nosi u dupku, to sve ide iz tog kompleta, može se nositi ovdje ovako u dupku, može se nositi na leđima, ima male točkiće, velike točkiće, znači kad hoće da trči, kad hoće samo da šeta, inače to je jako skupo, ali on stvarno živi jedan predivan život i toliko sam zadovoljan što je on, ne znam da li imate pokrivalice pa da ti da vidite to, ali on je fantastičan pas. To je što se tiče pasa. Što se tiče ljudi, ubedljivo dva najteža slučaja je slučaj koji smo zajedno radili, bila si ti tu, to je Goran Jeftić i silovatelj iz Somborskog pozorišta, koji, moram da ti kažem, i dan danas igra predstave. Dakle, čovjek koji je izvršio, kako kaže Biljana Srbljanović, koji Jovana samo što izbacila napolje iz emisije, to nije silovanje, kaže ona. Citiram. To je obljuba nad licem koje ne može da se brani. Pa kako se to zove? Pa to je silovanje. Obljuba nad licem koje ne može da se brani. Pa koje drugi naziv za to nego silovanje? Ali za njih dobro, to nije silovanje, to je obljuba nad licem koje ne može da se brani. To smeće je dobilo 10 meseci nečega, mi ne znamo čega. I evo mi ga viđamo u kafićima, viđamo ga da igra predstave za decu. Znači da potpuno devijantna, jedno potpuno devijantno društvo, jedno... A evo reći ću još nešto, dotaći ću se sad i teme, pošto smo to radili isto Miku Aleksića i Lečića i ovog i onog. Kako imaju drugačije gledanje? Baš ti koji su izjavili. Evo, sad ću da ti objasnim direktno i to ću da kažem javno. Nisam govorio javno, a sad ću da kažem javno. I evo, postavit ću javno pitanje. Zašto advokati ne dozvoljavaju da devojke koje imaju konkretne dokaze dođu i ispričaju to što imaju za Miku Aleksića? Kada je Milena Radulović dolazila u vikendice? Zašto je dolazila u vikendice? Kada je poslednji put bila u vikendici? To sve postoje dokumenti, postoje zapisi, postoje svedoci. Zašto ne dozvole njima da izađu u javnost? Mi smo imali zakazan razgovor za ponedeljak. Ne interesuje me ko će se naljuti. Da ne budem vulgar, ali razumeš šta hoću da ti kažem. Trebali su doći u ponedeljak kod nas da pričaju i odjednom u nedelju uveče u 12 sati advokat je rekao da nije vreme. Pa kad je vreme? Da čovjek trune u zatvoru? Ne kažem ja. Evo, ja ću ti reći, moje mišljenje je otvoreno. Potpuno otvoreno. I ja znam da je to tako. Oni su sigurno imali odnos. Znači, Milena Radulović i Mika Aleksić su sigurno imali odnos. 1000000%. Ali da li je bila silovana? To je pitanje. I on treba da odgovara za obljubu. Ali da li je bila silovana? I kako ćeš to da dokažeš? E, to je suština. Što se tiče Lečića, za njega nemam sumnju nikak. On je bolest. Ali i za njega opet, koliko god da ga mrzim, ne volim, ne mogu da ga vidim očima, ja ne mogu decidirano da tvrdim ili a priori da tvrdim da je to sve tako. Nije sve tako. Znači, sigurno je Steinfeldova imala neki odnos sa njim, koji nije bio silovanje. Nego je bio neki zajednički, eto, konsenzus, pa se posle su se oni posvađali, pa onda to sad ispadne. Znači, daleko od toga da branim žrtve silovatelja, ali zaista mislim da je potpuno van konteksta i mozga da se neko javlja posle 41. godinu i da viče mene je silovo, Branislav Lečić. Uzmite ljudi u... Ovo je moja kamera, verovatno. Znači, uzmite uvida. Ja Lečića ne mogu da vidim očima. Bukvalno. Jednako kao Mariniku Tepić. Ali... To ne znači da mogu da optužujem nekog za tako teška kre... To može sutra se desi meni, može da se desi tebi. Može neko da će kaži, vidi ovo ime silovo. Veze, ne znam, ne znam koje, ne znam šta je, ne znam. Ja razumiješ što ću ti kažem?
Nije bilo tako, nije, kako da se brani čovjek od toga? Nikad više ne možeš da se opereš od toga kada ti neko nešto tako uradi. Samo što oni to tako, eto, puštaju da prolazi, ja naravno ne bi pustio, nego bi im prevrnuo život dok se ne ispriča istina. A evo čovjek sedi u zatvoru već četvrti, peti mjesec ili tako i čeka, ja ne znam šta čeka. Dok Branislav Lečić je na slobodi. Za isto delo. Potpuno isto delo, sve isto, on je na slobodi, a Mika Aleksić je u zatvoru. Ali Mika Aleksić je govorio o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, Mika Aleksić je nacionalista, Mika Aleksić je Srbin. Inače, ja sam išao u glumačku sekciju kod Mike Aleksića. Glumio se u Srećnim ljudima. Da. I eto, on je utamničen zato što je Srbin. Sada se vratimo, ti si rekao da si išao kod njega u glumačku sekciju. Da li se tako ponašao kada si ti išao? Da li se sećaš? Ne, ja sam išao na zamenu kod njega i ne mogu da, prvo ne mogu da se setim sa to kako je bilo. On jeste imao grublji narativ, imao je tako neke komentare koji su neukusni, ali ja kao dečak nisam primetio nikakve sad tu čudne signale, znake i ovo i ono. Znači još jednom samo, pošto će da spinuju. Apsolutno silovatelj, doživotna robija. Bez priče, bez pogovora. Pedofil, doživotna robija. Znači, ne smrtna kazna, nego doživotna robija. Ali moramo da imamo dokaze. Ne možemo da funkcionišemo kao jedna hajdučija. Jedna prčija. E, on je silovo, a ju zato. Čekaj, bre, stani, bre. To kaže, bre, čak ima porodicu, život, karijeru. I onda se pojavi neko ko je napisao scenario, je li tako? Snimio već dva filma, evo jedan film već gura na, ne znam, na Netflixu ili ne znam da je gura, pre toga, snimio, napravila scenariju za film o tome, čekaj bre, ti si silovana, maltretirana, ti pišeš scenariju, pa onda izađeš u javnost i vičeš. Potpuno jedno zamagljenje, ludilo mozga, kojim ne mogu da se bavim, jer nemam prosto, ono od opravnih podataka što sam video je meni potpuno nelogično, smešno, nenormalno, ne kažem da se nije desilo, ali postoji sud i postoje institucije koje trebaju to da rešavaju jednako za sve. I to je ono što mi tražimo. Znači, dakle, zakon da bude jednak za sve. Znači, ako ja ne mogu da sednem na konja i da vučem zapregu po Beogradu, ja ću da me zustavi se opreći i kaže, Pavle, si normalan. Zašto može Rom to da radi? I onda meni kažu, pa to je diskriminacija. Šta je bi diskriminacija? Da vuče, da tegli polumrtvog i šibanog krvavog konja po gradu i da mu vuče 700 kila ne znam čega. Ne, ne može. To je zakon. Te zašto za njih ne važe zakon? Zašto oni mogu da žive na deponijama? Kako? Jedina stvar, Đilas koji je dobro radi u životu što je očistio ono smeće tamo kod Belvila. Živeo za to. Pavle, da sad si rekao i pomenuo si Rome i neki mediji, opet pominjem, su objavili svedočenja pojedinih ljudi gde ste upadali na posede, gde ste maltretirali ljude. Šta je tu prava istina? Pretpostavljam da vas tada nisu kontaktirali da čuju drugu stranu. Ma, bla, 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 bla. Ne znam na koji slučaj misliš konkretno. Romi koji su maltretirali... Vi ste objavili da su maltretirali psa, koliko se sećam. Ti vjerojatno pričaš o slučaju na Dorčevanom dole. Jeste Dorčevi. Jeste upali nezakonito na posao? Ne, pa kako možemo da upadamo na zakon, imaš policiju ispred. Mi smo obavestili, imaš patrolu policije ispred. Bukvalno ispred, znači kako. A mi u Žitu imaš patrolu policije. Ko je izbrao koliko je bilo omaka? Ima jedno smeće, jedan glib ljudski koji se zove Bojan Savić. Lažni revolucionar koji vozi neregistrovana kola i time se promovisao u Srbiji, on je kao neki heroj, idiot, kreten, koji je platio tim Romima 50 eura da lupetaju gluposti, da paljezgaju. Ajda nema snimka. Ajda nema sad, ono, da nema dokaza, da nema svedoka, da nema, pa ajde kao da se mi natežemo. Policija tu, snimak tu, svedoci tu. Taj mator ide da reku uzmite pse, nećemo više time da se bavimo, jer ne znam šta treba da uradim. Na kraju kraja imate sud pa nas tužite, evo tužili su nas i pas je kod nas i mislim udomljen je i neće ga dobiti nazad, makar ja mrtav bio. Eto, tad mogu da ga... Da li ljudi žele da usvoje i udome pse koji su maltretirani? Pa, da žele.
Žele, ali pitanje je da li imaju uslova. Se vama javljaju. Pa javljaju se, ali znaš kako to trijaže, ovi momci su stvarno jezivi kod mene. Znači to, dok udomi psa kao da udomi, mislim, tako i treba na kraju krajeva, ali je stvarno proces ono, ja mislim da je isto ko za dete, bukvalno. Znači to idu obilazak, pa mu gledaju svaki kuta kuće. Onda ljudi odustaju na kraju krajeva, kažu daj be druže, usvojam psa, ne dete. Ono, ne, to je isto, znaš. Oni su pasionirani ljubitelji, mislim, kao i ja. Ja ne idem na teren već 3-4 godine zbog temperamenta, ali ovaj... Ali zaista mora postoji jedna procedura kod tog udomljavanja. Isto kao kod usvajanja dece, znači, pa da je najbolje da mi toliko sredstva, živaca, nerava, mozga uložimo u oporavak neke kuce i onda da ode da mi bude na lancu. Pa tačno da staviš tog na lanac odmah, znaš. Ovaj, tako da dobro, postoje tu neke, mislim, metode, koje, ali znaš kako, to je sve toliko ispinovano, toliko iskrivljeno, toliko bez veze. Pa ljudi se potuku na ulici, ljudi, znaš, posvađaju se, izgovore ružne reči. Naravno, oni pitaju, evo imali smo jedno najgluplje pitanje u istoriji pitanja, pazi, mi idemo, to je bila akcija 40 do 50 migranata u katakombama Kalemegdana. Zašto vas ide 100? Pa koliko da nas ide? 5? Šta da nas izbodu, sve da nas pobiju? Koliko da nas ide? Pa naravno da će da nas ide 100, da možemo da savladamo stoku i da je sprovedemo tamo gde treba da bude sprovedena. Dakle, ljudi ne shvataju da... I sad, ajde i to da demistifikujemo, da ljudi ne misle kao sad, opet, da smo mi sad a priori, ne znam, protiv ovog ili onog. Kroz Srbiju je prošle godine prošlo oko 1.500.000 migranata. Sada ih ima u Srbiji između 6 i 8 hiljada. To nije neka alarmantna brojka. Ali je problem što su oni stvarno nasilni. I što stvarno vrše teška krivična dela. I mi to nećemo da im dozvolimo. Znači, jednostavno, kada vidimo, mi ćemo to da sprečimo. I to je to. Znači, ne možemo da kažemo da ih volimo, jer smatramo da im nije mesto ovde. Ja ne razumem Marakeški sporazum. Ne razumem ga. Čitao sam ga 30 puta, koliko je bilo dozvoljeno javnosti. Mislim da on ceo čak dostupan, ali dosadno, toliko i glupo da sam pročitao samo ono što mi je važno. Ja ga ne razumem. Ja ne razumijem šta je poenta, šta je suština, da oni prolaze ovde, ali da se ne zadržavaju, ali da se zadržavaju, ali da ovo, ali da ovo, ovo hoće da im gradi kuće, ovo hoće da im gradi, ovo je, ne umem da ga razumem, vrlo sam glup, to razume samo Brnabićka. Znači, jednostavno smatram da njima nije mesto ovde i smatram da treba da uradimo ono što uradi Orban, smatram da treba da uradimo ono što, je uradilo, što su uradili Poljaci, a to je na pitanje ministru policije i ministru, koliko migranata imate u zemlji? Nula. Pa kako nula? Ali Evropa je rekla, ne zanima me, nula. Nema, ne postoji. To je nama ovde nepotrebno. E sad, s druge strane, ja razumem da postoje politički pritisci. Postoji to da mora malo negde da se da da bi zaštitili Kosovo. Postoji sad, dolazi trenutak kada će se raspravljati o rezoluciji 1244, kada će se raspravljati o Dejtonskom sporazumu. Dolazi vreme kada će se raspravljati o Republici Srpskoj. Dolazi veoma klimavo vreme i ne bih bio u koži ni predsedniku, ni vladajućoj ovaj, strukturi. Naš stav o tome je da je Republika Srpska Srbija, to svi znaju, da je Kosovo Srbija, naravno, to je isto opšte poznata stvar, to je, mislim, to je i tako, to i piše u rezoluciji i ustavu i to je činjenica, ovaj, ali smatram da su ta dva pitanja, ne migranti su pase, oni, to je, oni neće ovde moći da ostanu i bit će ovaj, sklonjeni. Ovaj, već država, evo, ne znam koliko pratiš, ali Vulin već to radi onako ekspeditivno i kako treba i već to svaki dan po 30, 56 komada ih hvata, šalje u kampove. Ako to pomnožiš sa recimo 30 dana, to su lepe i ozbiljne brojke, 1000, 1100 njih već stavlja tamo gde im je mesto i to ono što nas raduje, jer je prepoznato je ono što mi radimo i zašto se zalaže. Tako da, to ide u dobrom smeru, ali ovo drugo, mislim da će ovi izbori koji su sad najavljeni za april, čini mi se, ipak neće biti u decembru, Vučić se predomislio, vidjet ćemo zašto.
Biće u decembru. Samo ne znam kako je zamislio, pošto misle će biti tri. Biće predsednički, parlamentarni i gradski, čini mi se da bi tako trebalo. Okay. Tako ti se bolje razumeš to. Ovaj, on je sad to premestio sve za april. Zašto? Vidjet ćemo, mi imamo više vremena da se spremimo. Izlazite. Ovaj. Za sad, ne. Ali danas treba da bude... To si već bude, rekao par puta. Ali danas, da, za sad ne. Znači sad u ovom trenutku ne. Ali danas, danas, baš danas, treba da bude jedan ozbiljan sastanak gde se možda nešto promeni. Ajde nam samo još pojasni, znači na prošle izbore ste izašli kao pokret Leviatan Srbija. Je li tako? Ne. Pokret I izašli Leviatan, ste zajedno na... Pokret Leviatan živim za Srbiju. Da, ali je li nešto organizacija Pokret Leviatan Srbija ili je to Pokret Leviatan? Ne, mi smo registrovali Pokret Leviatan Srbija kao odvojeni pravni entitet. Eto, danas ne bi smarali zbog fondacije. Dakle, samo iz tog razloga. Sada će se to zvati drugačije Nacionalna odbrana ili Srpski sabor. Nismo hteli stavimo zbor, iako sam ja bio za zbor zbog Ljotićevaca, da ne bi bilo... vidi, nas prati mnogo ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz ovaj. Sad, nazvati zbor... ja imam Ljotićevce u pokretu, imam ih dosta. Ja sam inače Nedićevac, to svi znaju. Ovaj, ali mislim da je zbor suviše militantno ime za ovo što mi radimo. Ipak ćemo se opredeliti za sabor ili tako nešto. Da će to biti Nacionalna odbrana Leviatan, Srpski sabor, tako dalje, tako dalje. Da će biti koalicija, neće biti koalicija, ja se to ne mogu da znam. Mnogo je rano, možda i nećemo izaći, možda ćemo samo u lokal da izađemo tamo gde smo jaki kao zemlja, da to uzmemo. Možda ćemo vidjeti gradske, možda ćemo podržati nekog predsjedničkog kandidata, nikad se ne zna. Koja stranka ti je najbliža? Odnosno vama? Po programu? Evo sada, da, u ovom trenutku. Koja mi je najbliža? Pa ne, uhvatila si me. Pa nemam neku sad, nemam neku opciju. Znam koja mi je najdalje. Koja je najdalje? Stranka Slobode i Pravde. I Pokret slobodnih građana. Oni su mi baš udaljeni kao ja od meseca. A koja mi je najbliža, ne znam. Znaš kako, mene vezuju stalno za SNS to. Vučiće, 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 Vučiće. Evo, ja ako sam Vučiće, ja molim predsjednika Vučića da nam malo pomogne. Pošto nam ništa nije pomogao do sad. Ne mu kažem ni da je odmogao, ali nije ni pomogao. Pa eto, ako možda pomogne, pošto već je viču da smo Vučićevi, onda nam malo makar pomozite da znamo zašto to viču. Eto. Inače, se tiče SNS-a, opet kažem, ja zameram predsjedniku Vučiću na kadriranju. Smatram da su mnogo bolji, pričam sad kao o aktualnom predsjedniku, ne pričam ja sad o SNS-u, ja pogrešno sam se izrazio možda, znači ja pričam sad o predsjedniku, aktualnom predsjedniku Republike Srbije i smatram da je loše kadriranje, to je moje privatno mišljenje, to je stav našeg pokreta. Mislim da ima par izvrsnih ministara, i mislim da ima gomilu, ajde da ne karakteriš, eto to. I mislim da bi mnogo bolje rezultate i mnogo bolji odjek u javnosti imalo da je tu postavio neke druge ljude koji su mnogo kompetentniji za te pozicije. U tvom pokretu, da li, evo sad kada da možemo da poredimo, kako se dolazi u tvoj pokret i kako se postaje član, iako si nekad već izjavio da se ne postaje član, kako uopšte da budeš deo tvoje fondacije i da li dolazi do sukoba unutar pokreta? Če, kako misliš sukoba? Pa sukoba. Misliš neslaganja u mišljenjima i to? Da. Puš, pa tu ima neslaganja. Kako hoćeš, u smislu toga, ne znam, neko hoće ovo, ne znam, neko hoće ovo. Mi imamo mi smo objedinili više grupa, neću ih sad navoditi kako se zovu, ali više tih desno orijentisanih nacionalističkih grupa koje sad imaju svaka svoj program. I sad neka je malo više desno, neka je centar desno. Evo vidim, juče smo se smejali 48 minuta bez prestanka kad smo videli da je Miloš Jovanović napravio savez NADA i nazvao sebe desni centrom čovjek. Samo što nemaše gej zastavicom, ja ne znam kakav je to desni centar. Sramota je da se na taj način se obesmišljava ime desnice. I ja smatram da je, ako je neko igrač vlasti, on je igrač vlasti, ali on savršen primjer da obesmisli desnicu. Jer neko ako kaže Miloš Jovanović je desnica, pa šta sam onda ja? Ja sam onda Hitler.
Tako i kažu. Bukvalno. Pa tako i kažu. Pa, ali to nije istina, zato što on nije desnica, a ja nisam Hitler. Vrlo prosto. On je jedan... levi centar, neki blag, mekani, on bi pristao da on... Samo on, ja mi znači, on izađe na paradu 100%. On će se da maše zastavicom 100%. Znači, to je za mene... To nema veze s desnicom. Ili, makar nemoj da se deklarišeš kao desnica. Čuti, ništa, izašao si, napravio si taj svoj pokret, kako se zove, a čuti, nemoj da se deklarišeš kao nešto što nisi. Zna se šta je desnica. Bez zdrave desnice i bez zdravih nacionalističkih pokreta ne postoji smena vlasti. To svako da zna. Ne postoji. Neće smeniti Vučića Marinika Tepić. Nikad u životu, niti Đilas. Vučić može da doživi smenu jedino ukoliko nacionalistički pokreti jačaju, ali ne da ga smene na ulicama, divljaštvom i razbijanjem, nego legitimno, na izborima. Aj se izmerimo. I to je potpuno legitimno, nema pravo da se ljuti na to. Znači, izbori su za to da se vidi ko je jači i koja struktura u ovom trenutku ima veću podršku naroda. I Vučić ne sme da se ljuti na to. Niti ima pravo da se ljuti. Znači, niti mi dozvoljavamo da bilo ko izlazi na ulicu da pravi nered. Nered nije odlika nacionalista i nije odlika patriota. Znači, ne možeš da rušiš svoj grad zato što si nezadovoljan Vučićem. I ne možeš da uništavaš Srbiju zato što si nezadovoljan Vučićem. Imaš protest, imaš onaj, kako se zove, ono, nosi, teri se tamo, viči šta hoćeš. Niko nema ništa protiv toga. Ali da uništavaš svoje, to je divljaštvo, to je huliganstvo. I s tim nikad nećemo se složiti. I to nisu nacionalisti, to su podmetnuti kreteni koji rade protiv interesa Republike Srbije. Znači, zdrava opozicija i jaka opozicija čini jaku vlast. Ako je ovakva opozicija, kakva je sad u Skupštini, SNS će da propadne. Jer on nema opoziciju. Ima Šapića koji je kisela voda, pesak, jel tako? I koga ima još? Nema nikoga više. Ima Dačića koji je stabilan na svojih 8 do 12% svaca. Šta god da mu radiš, on će imati 8 do 12%, ne možeš mu ništa, on ima svoje stabilno glasačko telo, i to, ali on nije opozicija. On nije opozicija. Znači, potrebno je u Skupštini da se čuje glas opozicionara, ali pravih opozicionara. Dakle, oni koji će kritikovati vlast tamo gde treba, a ne da kritikuju vlast za svaku sitnicu. Pada kiša, Vučiću kriv si. Pada ovo, Vučiću kriv si. Pada on. Pa čekaj bre, stani bre. Kriv je za 100 stvari, ali ima 100 stvari koje je dobro uradio. I ja o tome govorim. Znači, ja pričam kako jeste. To ne znači ni u jednom trenutku da ja podržavam SNS. To znači da ja podržavam određene poteze koje vlast radi, ali isto tako osuđujem. Kao što sam osudio Babića, kao što sam osudio Jutku, kao što sam tu... Ja sam inače privatno dobar s Tomom Momirovićem. Ali šta znači ono? Kak' se ono? Da li ono priliči ministru? Kao što sam osudio, ne znam, neki ljudi koji više nisu tu. Eto, bio sam u pravu. Da ne kažem ko je. Pa onda, eto, to je kritika vlasti. Dakle, kad konstruktivno i argumentovano kritikuješ određene poteze. I kao što sam rekao, Vučić će da potpiše Kosovo. Ne, Vučić neće nikad potpisati Kosovo, zato što Vučić neće da uđe u istoriju kao izdajnik. I neće potpisati Kosovo. Evo ja sad kažem, neće potpisati Kosovo. Ako bude potpisao Kosovo, ja ću prvi da ga pljunem. Evo to javno kažem. Nikad neće potpisati Kosovo. I neću uopšte, o tome ne želim ni da razgovaram. Jer je to izdajnički akt. To je nedopustivo. Znači, postoji preko 100 zemalja koje nisu priznale Kosovo, a onda treba naš predsjednik da dođe da potpiše to. To je ludilo. To ne može se desiti. Drugi političke stranke upravo na tom talasu plivaju. Da će onda priznati. Ali večito on će da. I to je njihov program. Znači, oni nemaju program kao mi. Evo, prosto. Koji mi program imamo? Zaštita dece, zaštita životinja, zaštita ovog, zaštita onog, izmjena zakona, hoćemo ovo, hoćemo ono, hoćemo ono. Vučiću, daj nam to. To su naši zahtevi. Objektivni, konkretni, argumentovani. Je li tako?
A ne, Vučiću, zato što si ne znam šta. Mislim, nije meni strast da kažem to što viču Vučiću pederu, to je, mislim, već postalo ono, isto izlizano koliko i fašista. Znači, nije poenta Vučiću pederu, nego Vučiću daj nam, evo, imamo predloge dobre, ajde neka tvoji ljudi glasaju u Skupštini za dobre predloge, da osudimo ove, da povećamo kazne, da kaznimo ljude koji govore ružno o Srbiji, da kaznimo ljude koji govore ružno o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Postoji zakon isto kao što postoji milion i jedan dobar zakon koji se ne poštuje. To su stvari na kojima mi hoćemo da radimo. I ja mislim da je to potpuno legitimno da tražimo od predsednika kao neko ko je na čelu države, i ne samo od predsednika, nego od Skupštine, da nam omogući da se ti zakoni sprovode opet u skladu sa zakonom. Znači, ne tražimo mi ne znam šta. Prema tome, moja kritika vlasti je uvek prisutna i ona je zdrava, objektivna, i smatram da svaka kritika koja je upućena vlasti je potpuno argumentovana. Kao što sam rekao za Srđana Žunića, da, mislim da ne treba da bude, mislim da nije trebao da bude ovaj uhapšen u smislu da sedi tamo 48 sati. On je, mislim, pokazuje molotovljeve koktele, ali opet nije loše ni da se napravi primer. Pa ne možeš duže da puštaš, ja Srđana Žunića znam i dobri smo. Znači, ali ne možeš da puštaš molotovljive koktele u lajvu i da ne očekuješ, da očekuješ da te neće te uhapsi policija. Pa mislim, ludilo. I onda kao, o, represija. Pa nije represija, druže. Aj sad ti izađi s molotovljivim koktelima i viče će bacaš na Skupštinu. Pa ono će te uhapse. To je normalno. A ne da bi te sad maltetirali, nego moraš da daš iskaz o tome koje su ti bile namere. Ljudi, to je zakon. To nije življavanje ni represija, to je zakon. Skupilo ih se 200 ispred Skupštine. Pa ako neko misli da se Vučić i SNS plaše njih 200 na ulici, onda stvarno ne znam. To je kao kad mene dođe pred kancelarije njih dvoje. Eto, i sad ja kažem da treba se uplaši. Znači, šta hoću ti kažem? Milion mana ima SNS, milion mana, milion stvari koje trebaju da se promene, ali ima i par dobrih stvari koje su uradili. I ja zato neću da budem isključiv, isto kao za Đilasa, evo to, Đilas. Evo, pa daj na najkonkretniji primjer. Sad ću neko kažem da sam Đilasov. Đilas ima milion ružnih stvari koje je uradio, ali ima i par odličnih stvari koje je uradio. Pa šta sad? Pa to je tako. Za Mariniku Tepić, on recimo nema ni jednu lepu stvar koju je uradila. To je fascinantno. Ni jednu, nikad u životu, u istoriji. Eto, tako da, eto, to ti je to. Koji su tvoji planovi za budućnost? Osim izbora. Pa ne znam, hoću da radim na jačanju organizacije, hoću da proširim organizaciju na Evropu, sad radimo na otvaranju predstavništva na Malti, u Sloveniji, Švajcarskoj, Nemačkoj, hoću time da se bavim, hoću da... Teško mi je pričati o tome, hoću da sklonim to, taj predznak Vučićev, zato što nisam Vučićev. Jer da jesam, sve bi mi bilo mnogo lakše, a nisam. I ne zato što se stidim ja toga, nego zato što ne želim da mi neko stavlja niti svojata, niti da me stavlja u bilo kakvu vrstu koša ili ovog ili onog. Ja nisam ničiji. Svoj sam. Mogu nešto da podržavam ili da ne podržavam. Pa da li je neko toliko poremećen i bolestan da misli da ću ja da uzmem i da pljujem MUP, koji treba da mi pomaže za stvari i pomaže mi u stvarima koje radi. To je bolestan čovjek, možda. Ako MUP ne uradi nešto što treba, to sad se nije desu. Ja ću sigurno kritikovati. Nemam problem s tim. Ali ako radi stvari kao što radi i pravi dobre ove pokazne vežbe, jo, ja to volim da vidim, ja sam Srbin. Evo, ja moram da kažem da je i vojska Srbije, iako postoje tu sukobi unutar SNS-a, ja ne mogu da kažem da pokazne vežbe vojske Republike Srbije nisu dobre. Pa one su odlične. Ja sam ponosan da vidim to. I šta sad, ja mogu da volim nešto Stefanovića, mogu da ga ne volim, ali ne mogu da kažem, e, ova pokazna vežba ne valja. Ona je dobra, tako se pokazuje snaga i moć Srbije i demonstrira se i drugim zemljama u regionu šta smo mi spremni da uradimo. Pa dođite, ako hoćete. To su pokazne vežbe. Za to služe. Isto kao što pokazne vežbe MUP-a, ne znam,
Obruč, koji je bio fantastična pokazna vežba, pokazuje borbu protiv i kriminala, organizovanog kriminala i borbu protiv terorizma. Znači, i to je jedna vežba koju treba ceo sve da vidi. I mislim da to stvar kom treba se ponosimo. Dakle, meni je to potpuno legitimno i potpuno normalno da pričamo o takvim stvarima u pozitivnom kontekstu, dok imamo Babića, Jutku, imamo tamo sjaset nekih Marijana Rističevića i sjaset nekih Štrumfova i kretena kojima ću uvek da se rugam i koje ću uvek da argumentima porazim zašto nešto rade dobro, odnosno ne rade dobro. Tako da mislim da je to potpuno legitimno i da imam puno pravo na to. Već smo došli pri kraju. Reci mi, koliko te je Leviatan i sve ovo promenilo? Čuli smo i tvoju priču iz detinjstva i da si bio u nekom beznađu. Evo sad, kad pogledaš, koliko te je Leviatan promenio? Pa nisi promenio. Mislim, promenio me u smislu toga što moram sad malo više da pazim šta pričam i šta radim. Eto, to je promenio. A mene unutra nemaš promeniš nikad. Znači, ja sam to što jesam i to je to. Ja imam 39 godina. Kad je Levijata nastao, ja sam imao 34. Šta da promeniš ti to? Ja sam formiran čovjek, ne možeš ti to da promeniš. Samo mi se otvore vidici da vidim koliko su ljudi zli ili koliko su ljudi dobri, da vidim kakve se igre dešavaju na političkom nebu, jer ponovit ću još jednom, ako ima nešto protiv ili misli da može da mi oponira, može slobodno javno da oponira, ne postoji politička opcija koja nije sedela na mom kanabetu. To govori o našem uticaju. Ne postoji ni jedna. Ponavljam glasno, ni jedna. Ko misli da nije tako, neka se javi glasno pa da kaže da nije, a ću onda da ispričam ko je sve sedao tu i šta je nudio i šta je tražio i tako dalje i tako dalje. S druge strane, moram da kažem da to imponuje u jednom smislu, zato što to zapravo govori o uticaju koji imamo u društvu. Zašto bi neko sedao da priča sa nama o bilo čemu? Ja se malo šalim, nisu to sad, ne znam, teme, ne znam kakve, ali prosto svaka politička partija koja ima neku težinu, bilo ona levo ili desno, naravno da će da pošalje nekog svog izaslanika, da ne kažem što onaj idiot Žujević rekao, mesinđera. Samo na to moram da se vratim obavezno, to me samo podsjeti za onu njegovu izjavu da je neko njemu nudio pare. Ne znam da si čula to. E pa sad ću da čuješ. Naravno da će da dođe da vidi o čemu se radi, da vidi da li postoji neka mogućnost da nam pomogne ili da nam odmogne, ti to ne možeš znaš na sastanku, ali je svako bio zainteresovan da čuje o čemu se tu radi. Žujević, čuveni doktor Žujević, koji se pojavio sa nekim bicepsima, mislim to nisu bicepsi, ali dobro, on se pojavio tu s nekim nastupom kao neki levi nacionalista, bože sačuvaj, kad sam vidio sliku s Marinkom Tepić, sve mi je bilo jasno šta je, ali on napravio svoj pokret i on je bio gostovao kod Aleksandra Dikića, koji je inače liberal, u emisiji Bez ustručavanja. Inače, Aleksandar Dikić je jedan od retkih liberala, koji je stvarno ekstremno načitan, korektan. Mi smo vodili ono mačevanje, onaj duel čuveni, 2 sata skoro, gde smo se iscrpili i on i ja. Stvarno jedan fantastičan i voditelj i domaćin pre svega i tako. Iako smo potpuno dijametralno suprotni na suprotnim stranama političkim, on je doveo ovog cirkuzanta koji je izjavio sledeće. Meni su nudili 100.000 eura da izađem na izbore s Leviatanom. Prvo, ja tog čoveka u životu nisam video. Nikad. Evo, to gledam u oči i kažem ti. Drugo, ja njemu ne bi dao 4 dinara. On bi meni morao da plati 6 miliona eura da sednemo da razgovaramo. Treće, on je toliko nebitan. Kao vaza pored tebe. Znači, to je... I sad, mene zanima, koji bolesnik ili koliko moraš da si bolestan da izgovoriš takvu stvar javno na televiziji koja je prilično gledana? Dobro, njega nisu baš nešto gledali pošto je zanimljiv, ali je gledana. Zašto to? Čemu takva gnusna laž? To je gnusna laž za koju će morati da na sud. Da njemu neko nudi 100.000 eura da izađe na izbore sa mnom.
Pa samo on može dođe kod mene da me moli da bi postao poznat. Ali on zapravo na taj način i postaje poznat. Jer svako ko pomene ime Leviatana ili se zakači za Leviatan ili za mene, on dobija preglede, klikove, lajkove, šerove. To im je postala kao neka vrsta, znaš, kada nešto je daj zakači Leviatan, tu će da te podinu. I on se mučeni kupeco. Ovaj, s tim jednim seljačkim narativom, on je nekim on je vidio, ne znam dakle, on uopšte, seljačina prosto, eto tako prosto rečeno. Dakle, za mene, moje poreklo, za moju porodicu, to je klasična seljačina. Možda bude doktor pet puta, to je seljačina. I lažov, i prevarant. Pavle, hvala ti što si večeras bio sa nama i što si podelio sve ovo sa nama. Hvala vam. Dragi gledaoci, to bi bilo sve za večeras. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na isto mesto.